Ovde u Pirotu održan je sastanak socijalno-ekonomskog saveta i gradonačelnik Vladan Vasić i predsednik vašeg sindikata Jovan Mijalković takođe žele da zajedno sa vama nastave ovu borbu. Gradonačelnik je najavio da će se čuti sa vama, da ćete razgovarati i ja se nadam da će i drugi gradovi tako reagovati, da pomognemo ljudima. Ako su radili preko 30 godina, a da imaju sada penziju 14.000, priznaćete, to se ne može. A to su sredstva koje ne daju mogućnost ni minimalnog života. Znači, to uopšte nema potrebe da o tome se razgovara. A radi se ne samo o koja je visina, nego se radi i o tome da su ti ljudi faktički u tom momentu prevareni. Znači, njima je neko rekao da po zakonu vi idete na biro, sa biroa idete u penziju. Obezbedili ste na taj način, oterali te ljude iz firmi, ali obezbedili neku egzistenciju. Onda se jedan puta promeni i neko kaže još 5 godina. Ako se vratimo malo unazad, to je taj period, da to nije bilo tako davno, možete se setiti da je nezaposlenost bila preko 25% tada, da nije bilo mogućnosti da nađete radno mesto, da niko nije teo da primi nekoga ko ima 58 ili 60 godina, znači u tom momentu nimalo gde prosto da se zaposli, znači nemoguće je bilo doći do tog rešenja. Nastavit ćemo ovu borbu da vidimo prvo kako je došlo do toga, jer to je preduslov da bi se rešavali. Ali mislim da ne smemo da popuštamo i da ćemo morati da se izborimo za ovo. Jer ovo je nešto što stvarno, i da su ti ljudi bili nekada, oni sad pripadaju, su penzioneri, a to su bili naši aktivisti, to su bili ljudi koji su bili zapošljeni, ljudi koji su stvarali ovu zemlju, razvijali, davali maksimum svog rada, sposobnosti i da budu na ovaj način kažnjeni, mislim da je nekorektno. Gospodine Orboviću, najpre hvala što ste prihvatili da govorite za našu medijsku kuću. Vi se u četvrtak na sastanku, s obzirom na dobru višegodišnju saradnju koju imamo, ja vas molim da se čujemo u petak sa prvim informacijama. Biće mi zadovoljstvo. Zahvaljujem se. Čujemo se u petak sigurno.